Pratioci moji lijepi, da vam vaša Nana kaže, ovde može da uspeva sve, vidite kolika je lubenica. Ali da vam naša, vaša Nana kaže, ima jedan čovek, mogla bi da plačem, stvarno, stvarno. Evo vidite šta mi je uradio. Pusti 10 koza i sve mi živo brstiše, evo. Vidite paprike, jadne, sve se ljuljaju. Pa kaže što znana tužna. A ovo uspomena od moje matere Buraniju, vidite šta su sjeme da čuva, evo sve zbrstile. Vidite ovo. Ovde ja dođem i posadim, jadna ja. I ovo kaže, budi Nana vesela. A vidite ovo, mlada Buranija, vidite ovo, je, vidite, sve zbrstile koze. Pa vas molim, apelujte i kažite šta vaša Nana da radi. Eto, vidite svi, jel ima kod vas svakog gadova koji čuvaju koze po tuđem imanju? A i šumar me malo prije uvatio, danas sam potpuno baksuz da htjela sam da isječem malo drva, kakav mi je ovo dan. Kaže, motorku mi otplijenio. Bože, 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 neki ne ljudi. Nepoznat mi je šumar, samo da ga ja upoznam. Joj, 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 joj. Šta da radim, šta da sadim? Pozdravljam vas, vaša Nana. Apelujte na ovoga kozara. Pišite da on vidi kaki je to dušman. Jeven ti ljude. Ja imam ove paprike lijepe, vidite svaka se popela, evo nadam gući. Moje, pa i vas bi pojele gadove da niste bili ljuti. Kaj, nemoj Nana biti ljuta koji ova paprika. Da ga sad nađem, mislim da mu ne bi oprostila, sigurno ovom otikom bi radila. Joj, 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 gad, gadova, rani koze u tuđe.